Dakle, u ovom tutorialu vidjet ćemo šta je for each petlja. Nju sam ostavio za kraj, znači posle tutoriala u kojima sam vam pokazao šta su nizovi, jer se for each petlja upravo koristi za pristup nizovima. Ovde u liniji broj 3 imamo varijablu boje koja ima vrednost plava, crvena i zelena i pomoću for each petlje znači možemo dobiti ove vrednosti. Kako? Znači kucamo for each, zatim ime varijable, boje, zatim ključna reč as i napravimo novu varijablu koja može imati bilo koje ime, na primer boja ili tip B, ajde stavit ćemo boja. Zatim vitičaste zagrade i ovdje ispod funkcija echo i zatim kucamo ovu novu varijablu, to je njeno ime, boja, zatim dodat ćemo br tag da bi imali ispisane ove vrednosti jednu ispod druge. I sada kada to snimimo sve, otvorimo stranicu, to je file koji smo snimili i imat ćemo plava, crvena i zelena. Eto, to bi ukratko to bilo šta je for each petlja.